Opa, Pepeljugo! Otkud sad ta iznenadi GSP? Ha? Generalno spremanje prostorija. Za one koji nisu služili vojsku u kasarnama, kako je to normalno, pa nisu postali ljudi. Ja se ne sjećam da sam naredio mi praviš apoteku od radionice. Majstore, stigao vam je e-mail. Pa dobro, neka je šta. Istovare vamo u zadnje. Dvorište gotovo. Joj, joj, Safet, šta on s tim radi? To samo Bog zna. Eto, on i jakam. E-mail, majstore, e-mail. Poslao je e-mail, Stojan Savić, kaže, hoće da dođe ovdje u radionicu da snima. Kaže, ovdje se najbolje osjeća, najopuštenije, naj... Šta bre? Jesmo snimali prošli put, pa jedva žive glave izvukli smo. Ma nema ništa od toga. Pa da, ali ovaj put je drugačije, gazda. Ma šta je drugačije? Pa snima sa Galebom. Molim? Sa Galebom. Sa Galebom? Da. Pa šta je da ptice prešao? Bože, oj Bože, ti mene sad... Aj, joj, do... Ne može, bre. Ne, pa imam ja neki nivo, bre, evo je ovdje, valjda. Ako ću da se bavi pornitologijom, nek izvoli. Kod Slavka preko puta, pa nek snima kod njega u kanalu. Pa ne može, bre. Pa ne može ovdje, bre, ovdje dolaze i deca, i žene, i... Pa čekajte, majstore, sa Galebom Nikačevićem, Gale, gazda. Pa znate onaj podcast Agilost, onaj? Znate ono? Vidite. Opa, bato, mrkjela, idemo tvrdo, a? Pa da, bit ću do jaja. Molim lepo, nemam ja tu ništa protiv. Da vam posad. Znaš ti kad sam ja još to zagovarao? Ne to, bre, nego... Nisam ja neki primitivac. Razumem te stvari. Kad smo bili u nesvrstanima, bilo nam je lepo. Ni tamo, ni vamo, ni istok, ni zapad, a para kaplje. Ovako. Pa, pola godine sam ja održavao viljuškare u Sudanu. Došao s Casio-nim sintesajzerom, ovolikim, za moju kaću. Kornelije, Bata Stanković, dolazio da ga gleda. Ovako. Nema, to je moja firma radila u Gabonu, pa lepo 3 mjeseca tamo, pa 2 mjeseca u Ndžamena, pa, fino, ovako, Bog da me vidi. Mi smo njima tamo obučavali ih za održavanje i lepo sarađivali i tako. Mislim, mi smo imali tehniku, jel? A opet, ruku na srce, dužina je uvijek bila na njihovoj strani. Mikice! Je li, kakav alat ima ova junačina? A, gazda, ozbiljno šurko ima. Mislim da je 7B u pitanju. To će da bude udario junak na junaka. A da. Da boj. A najbitnije da se Stojan otvori, znaš, onda 3 sata prođe za čas. 3 sata? Pa šta, pa to nije Galeb, to je Albatros. I 3 sata. I... Evo ih. Znači, to je kao jači trening. Znaš, istrenirao neka nešto? Jesam, ono, teretana i to. Da. Idem ja da stavim kafu. Malo da pojadim. Popile su kafu, gazda. I ovo uvek stegnu. Pripreme završili, treba snimanje da krene. Pa onda da pristavim kotleć, bravo. Realno bilo je pitanje samo vremena. Kada će me Galeb i pozvati, ne bi li Stojan, jel da ja? Jednostavno, sasuo u lice ljudima ko je on zapravo. Ko je on zapravo da on nije samo zabavljač pukih masa, kako ga mnogi gledaju, nego jedna institucija i jedan kompleksan lik, kakav i jesam. I eto, sada pričali smo baš, ipak taj moj bogati život nabrekao događajima i dešavanjima, jednostavno nije realno da se radi u jednoj epizodi tog, kako to njegovo se... To! Te se tu dogovori smo, te on pristade. Dečko, da to radimo u 5-6 nastavaka, vidjet ćemo koliko bude potrebno. A šta ja ti kažem? Javnost je baš burno reagovala kada je saznala ko mi je sljedeći gost. Javili su se od novi dežurni čuvari morala, znaš. Mislim, pogledaj za moje komentare. Koga to dovodiš, Galebe, Mica, 1389 Kosovo, sad ste dotakli dno, Deki, Silni, Dušan, te
taj čovek je užasan, pa koga da dovedem? Koga? Mislim, sve što je bilo zanimljivo u Srbiji, već sam doveo u podcast. Znaš, evo, ovog debelog da ugostim. Nemoj ti, men, nemoj mene, molim te. Mislim, znaš, baš je teško naći sve ljude koji su bili ili zanimljivi sam odavno ispucao. Ono, jedino da dovedem aforističara i filatelistu nekog, pa da zatvaram radnju, jebik. Jedan, dva. Dobrodošli, dobro. Dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Danas imamo zaista jednog posebnog gosta. Ko ste? Ja sam da vas zamolim, ako možete iskoristiti vaš regionalno poznati YouTube kanal Agelast, da izvršite preko njega pritisak na majstora, da završi ono moje što pre. Stvarno, ja čekam ovo godinama. Nije stvarno, molim vas, uradite to, molim vas. Te teresno, uradite. Šta mi privatizuješ emisiju, brate? Izvini. Spremam. Stojan Savić. Čovek, glumac, mit. Stojane, upisali ste se zlatnim tušem u istoriju erotskog filma. Kada se osvrnete na svoju karijeru, dobro, da li biste nešto promenili? Dodao bi na bogatu karijeru. I samo da kažem jednom stvar, izuzetna je čast, pre svega tebi, što si, jel da, ugostio ovakvu veličinu poput mene, ali da, osvrnimo se da ne bude sve zlato ili žuti sat u tvom slučaju, da nije sve zlato, da nije sve Rolex. Da, bilo je stvari, da kažemo, na koje ne bi ponovio, na koje možda sad da kažem, nisam ni ponosan. Ajde da kažemo da ne bi ponovio, realno, ni za kakve pare onaj film Orangutan, to ne bi ponovio. Bacanje majmuna u nesvest 2? Drugi deo je u pitanju, da. To mi i dalje peče, da kažem. Pa pisalo je na kraju filma da majmun nije povređen. E, aj majmune, siđi dole, nije majmun... Meni je teško bilo... Šta da ti kažem, i evo. Ajde, sad kad pričamo, kad smo se otvorili, ne bi možda ponovio onaj film kao turom kroz koprive. To je kao neka erotska komedija. Neće erotska komedija, ne bi, ja svom, to nije meni smešno. Moj posao nije smešan, moj posao je pravi posao, pristupam izuzetno ozbiljno, ko što i ti pristupaš ovom svom hobiju, da kažem, ovo slatko vam je, ovo ne mogu da kažem, ovo kao sve. Šta je to, radi, a ima kamere. Dakle, ostalo je okej? Ne, ajde, kažem. Imam još jedan primer. Verovatno ste gledali, većina vas. To je Palamar surovoga kapetana. Osim što sam tada stvarno imao priliku i izuzetnu čast da upoznam velikoga glumca, velikog umetnika, Mar Pukoča, to je češki, jedan izuzetan glumac, izuzetan umetnik. I eto, mi smo tu, 28 dana je bilo na pučini, shvati me. Bilo je teško, nas dvojica prvo 17 dana, kao mi smo brodolomnici. Stajemo na pusto ostrvo gdje nas hvataju te Amazonke. Tu je sve išlo ko podmazano, da kažem, i bilo je. Ali posle nas hvata to pleme ljudoždera. Ali se ispostavlja da oni ne jedu ljude, znaš. I ta atmosfera, slana voda, kao jako, jako loš lubrikant. Ok, a Mač kralja Erosa? Da, ne bi ni to. Ne bi ni to radio, mislim. To je bila kaskaderska scena, zato što ja skačem na... Sa te palme neke, to je baš... Ne bi radio ni to. Dobro, ostalo bi snimao opet. Ne bi. Znači, ne, ove domaće produkcije, to više, to grlom na jagodu, znači, nikad, ni onaj nastavak jagode u, znači, ni to nikad, ne. Ali ta uloga vas je proslavila? Jeste, da, ali tu su me, bio sam još mlad, druže, znači, ko ti, tako nešto. Znači, tu sam još, nisam imao respekt kod režisera, nego, znaš, puno ponavljanja, daj ponovo take, daj mi novi take, daj mi novi take, daj mi novi take. Znaš, gledaju te kao meso, kao objekat. Ni to, ni onaj razuzdani profesor, to je prvih šest delova. Ajde, nekako. Posle to, znaš, se ide u taj internat, kao to je.
Jer tu je, znaš, to je taj hronični posle Josip. To je ta, to izgleda kao koprivnjača, nije, to je tropska, je više bolest, to je kao ta ruža tajlandska, to je rascvetalo, to je, Bože me oprosti. Koza! Musical! Treba je da bude! Znači, to mi je prva uloga. Bio sam mlad, lep, neiskvaren, znaš? Bio sam, imao sam glas kao Slavo i teo sam budem pevač, znaš? I prijavim se, bio je veliki plakat audicija. Musical Koza. Ja odlazim tamo, nisam pročito ono malo. De, to je porno musical. I tu, ti debeli ljudi koji su tamo operski pevač. I... Bože, šta sam ja u životu uradio? Stojane! Ajde, čovječe, nismo ni pola sata odradili. Ej! Ima neko da uleti umjesto njega? Ima. Ja. Iron Mike mi je ime, ja sam čuveni reper. E, molim te, izvinimo mi neki nivo. Bane, ajde, dođi ti. Aj sad ti lepo pred svim gledaocima šta je ono što je tvoj majstor trebalo ti završi. Ja sam jedan dan došao ovdje i rekao sam majstoru ako može da mi završi. On je rekao, može, ali da dođem sutra. Ja sam došao opet sutra. Stop, stani! O Banetovom ćemo sutra u sljedećem Agilastu, a sad ajmo da se ruča gotov kotlić. Ajmo, ajde, ajde ti, ajde.